dozvoljava da se rasplinemo. To je recimo bila ova godina kad je Jupiter bio u svom sedištu u Strelcu i mi smo činilo nam se da možemo mnogo toga, a neke stvari ipak nismo uspjeli. Tako kažu moji klijenti. E sad, po pitanju Saturna, on je sad trenutno u žiži pažnje zato što se nalazi u svom sedištu. Jupiter je već izašao iz svog sedišta, znači otišao iz Strelca. I Saturn nam donosi mogućnost. Ne znam, evo da pitam ovako, da li vam se u ovoj godini, posebno u drugom dijelu godine, dešavalo nešto što do sad nije? Ili vas je nateralo da nešto uradite, nešto promijenite, nešto pročistite, nešto odbacite? Ako se dešavalo, znači osjetili ste tu energiju, govorim u ovom slučaju o energiji učitelja koji vam kaže to više ne treba, to možete da odbacite, ili ovo vam je sad u ovom trenutku praktičnije da se priklonite nekoj drugoj ideji ili nekom drugom putu? Mogu ja nešto kažem, ali ja nešto kažem. Pitajte, što smo rekli ono? Učitelj, Saturn. Ne, Saturn, što smo ono rekli za sudbinu, da, pazite sudbinu. Čovjek je ko ovo svoji sobstveni sudbini. I mi brkamo neke lončiće koje, znači, što se tiče genetike. Nemojte se bačiti, gospodo, sa genetikom. To je hod u pogrešnom pravcu. Dobit ćete po tamburi. To je garanto. Šta znači? To ćete dobit ćete u životu. Život će vas ošivati. Ne diraj tamo da, za čega ne znaš. Za čega nisi spreman i ne znaš. Osnova, kaže, genetike, vidite. Osnova života je voda koja pamti. Ona knjiga, ova film, rekao sam, ona voda koja pamti. Klosteri, to su takozvane informacijne strukture vode. H2O, ona slaže se u vremeni prostoru ovako, vidite. 40.000 kombinacija. Putem metabolizma dođe, prođe, uđe u krvotok, prođe kroz kapilar difuzno, dođe u citoplazmu, dođe do DNK. U DNK imate pentozu, pet ugljenikovi atoma. S jedne strane imate H, OH, H i OH. I kao Rubikova kocka može da se zarotira, okreće, voda dolazi H2O, vezuje se za pentozu, vezujete za pentozu, daje prenosi informaciju koja je gradina materija. Granče su gradine materije, galančevina. Imate aminu grupu koja dobije informaciju i onda se u vremenu i prostoru ta informacija vraća se i preko ribosoma, samo štampa informaciju. A dole imamo fosfatnu grupu koja daje energetsko gorivo. To sam pričao nešto, jel vam jasno ništa? Jel vam jasno nešto? Ništa nije jasno. I glupo je što vam pričao. Ako nemate se bačati sa tim DNK, to nije za naš nivo i da bi znali morate imate neki određeni predznanja da se bavite. Jer doći će neko ko će nas potamaniti. I mene i vas. Ko zna? A ja ne znam. Dobro. Saturn, da kažemo Saturn. Vidite, ja sam napisao knjigu iz numerologije. To mi je druga. Napisao sam kodove u polusnu, u posebnom stanju svesti. Napio sam se ljudi ko letva. I tako u nekom čudnom stanju, znači na kog rogi, počeo sam, ovaj mi je kucao, ovaj napisao knjigu. Da ne poverite. Iz ožderanja, napijanja, sam došao neko posebno stanje svesti. Kako je se to desilo, verujte mi, ja ne znam. Da li neki duhovni vođi došao, ja ne znam, ja sam napisao knjigu. Saturn. Ne, u stvari pred Saturnom će vam kažem nešto, vidite. Sam život, ovo je život, numerologija života, ne planeta, nego života. Sam život sam podijelio na 9 delova. Prvo mora da oplodi život nešto. Njega sam stavio broj 1 u numerologiji. To je svetlosni zrak. Sve popnice na tava, pa vidite kroz cijep kako svetlosni zrak ide. On je direktan provolinijski. Da bi oplodio, mora postoji ženski principe. Klarno život ima plus i minus. To je dvojka. Kad se spoje muški i ženski princip, šta se dešava? Dođe trojka, ovo je sunce, ovo je mjesec, a trojka je Jupiter. Jupiter je kraj oblika i tela. Dođe do ploda, već unutra se širi, nešto se pojavljuje. Pogledajte, šta kažem? Da li je spajanje muškog i ženskog principa, da li je to sasvim normalna pojava? Tako, vidite one pare se, one životinje tamo, sve plešu, krekeću, svetlucaju, normalno. To je prirodna procesa. Trojke ovdje prirodne. Da li je to eros? I te kakav, ali prirodni, nije perverzni. Znači, trojke vole eros. Da li su pune emocije? Vole emocije. Vidite koliko izlačite iz konteksta prirode, samo prirodni proces. I sad dolazim do četvorke. Četvorka je Saturn. Saturn
Nije on ništa loš, on je dobar. Rekao sam ovdje, ovo je projektovni prostor. Kad se nauka dođe do vrhunca gore, svi profesori, akademici kažu postoji neka sila. Neka sila, pazi, sve uprotno, postoji neka sila. Ta sila je stvarila ovaj svet. Da li je to Bog, Allah, Buda, ispusti, da li je vanzemaljska neka galaktička formacija, ko zna, razumiješ, ali neko nas je peglo i tekako radio oko nas. Znači, tu je cijela umjetnost da je taj Saturn je instrumenti postojanja koji očuvavaju ovaj sistem koji je projektovan. Instrumenti postojanja su instrumenti očuvanja životne stvarnosti. To je dijagnostika karme od Lazare. Znači, nema, onda moraš da platiš, kaže ono prokletstvo 9 kolena, pa da pobođate priča. To je zato što je napravljen jedan poremećaj. Vi možete proći kod crveno svjetlo, nema pandura, nema crvenog svjetla, nema ovoga, neće niko kasnije. Prođi gore, neće kod gdje potatniče da dobijete. Aha, da vidite kako to izgleda. To je taj Saturno, kad sve što je čistija duša, vrata Saturna se otvaraju. Prolaz između svesti i posvesti. To je Saturn, to sam napisao u knjigi. To je Saturn daje. On daje, sve što si čisti otvoreni, i ona induska filozofija, što onaj dečko sa bradicom, što tamo kucka na telefon, i on se slaže sa mnom, jer tako, slažem se mi sa njim, to je to, razumite. Kako se zove ta knjiga? Moja knjiga se ovaj kaže ovako, savršenstvo poretka, numerologija, filozofija života. Da. Nema je ni internetu, to je interno, ja držim školu numerologije, školu radiestezije, časa iz matematike za osnovnu i srednju školu, alergije, strahove, fobije, ovako skidam. Volim da lečim bolesti, skidam i da lečim bolesti tamo da mi se kaže da ne moguće. Sve je moguće. Skidate na daljinu? Jel verite na daljinu? Ne. Ne, absolutno. Možete to vidjeti, da možete da razgovaram sa to. Ništa ne da. Hajde, mi kao. Rekli ste da se ne bakćemo sa DNK i neko da se bakćemo, naravno, stvaraš. Znači da nas ne zanima, dobro. Da li se trebamo bačati odnosno da nam zanima kakve su nam emocije? Vidite ovako, sad ću reći. Jer emocije direktno utiču na DNK. Znači, naravno, pa ne samo emocije, psihofizičko stanje, postoji znači, psihosomatska medicina. Da ne bi neki ostali nedorečeno, veoma je bitno da utičemo na DNK. Pa mi utičemo, ali nesvesno, mi ne razmišljamo. Pazite, naše emocije. Pogledajte, kaže nam je ovako. Ma boli me ona stvar. Pa kaže, što te boli? Boli me ona stvar za ovim, za ovim, za ovim. Aha, onda obolio prostate. Opa, kaže, prostate naduvala se. Razumiješ? I rezi dule na urin, samo piška svaki čas. Onda kaže ovako, ma boli me uvo. Kaže, što te boli uvo? Kaže, ovo juče, nešto mi nastaje uvo, evo, znaš, boli me uvo. Pa kaže, na primjer, kaže, Bože moj, pomogni mi da mi ne gleda više ovu zgadiju. Nema problema, tu dobiš kataratu. Vidite kako mi na nesvjesnom nivou, mi pričamo i ne znamo što radimo. Prvo da pronađemo u sebi šta je dobro, šta je loše, pa tek onda idemo s polja. To je osnovna suština. Zato je edukacija. Edukacija, naravno, ali kad ne možemo da se edukujemo, kad ovaj kaže 400 evra seminar, rekao ne, cijel 800 evra seminar, drugi nivo 1200, treći nivo za profesora, rekao ne, cijel 2000, da, 5000 evra, nešto da bi dete da prekladiš. Samo to. Jeste. Ima neke pitanje, možda mislim, evo. Ja bih da pitam vas, gospodine. Pošto je rečeno da ste se vi samo iscelili. Vi ste jako preskočili oko toga, niste mi svi dovoljno objasnili. Onako površno ste se opomenuli. Koji način ste vi koristili, ako možete malo približite više taj vaš način? Evo, recimo, dijabetes, nježete se često tako, bolest, samo pre 30 godina. I bilo je preporučeno sve ono, znate, procedure šta da je vlasti, onda one inercije za insulin i tako da. I u jednom momentu sam se čovjek pojenta, šta sam to ja zgrešio, čemu se radi. Pretpostavljam da ima neko pametniji koji bi mi mogao da objasni čemu se radi. I onda mi je došlo spontano. Vjerojatno je to posljedica nekog stresa, neke sirkiracije, neke pretenzije za nečim što mi ne treba, što nije toliko bitno. Jednostavno sam dozvolio da
moje telo samo mi kaže šta da idem, šta da ne, kako. Prepustio sam se spontanom osjećaju šta da jedem i da se ne sekiram što su stvari takve kakve jesu. Dijabetes je samo od sebe nestao. Jednostavno, to tako funkcionira. Bili ste na inzulinu, prostite? Molim? Bili ste na inzulinu? Preporučen mi je, ali ga sve sam odio. Posle sam ignorisao sam sve. Jednostavno sam rekao, ako je neko ovo telo konstruisao, pa on neka ga i udržava. Ja nisam tu došao da budem zarobljen u nekom telu koje ne funkcioniše. Meni je telo pripalo kao oprema, kao kad kupite auto. Ako auto ima problema, obratite se na adresu proizvođača. Ja sam se adresu obratio proizvođaču tela i to telepatski. Lepo sam rekao, nisam došao ovde da budem bolestan, došao sam da budem inženjer, došao sam da radim neke druge stvari. Prema tome, opravi to svoje telo, nemam ja vremena za te bolešte i sada ta poniženja tamo po ovim hodnicima bolničkim. Jedno to je bilo, ili ja znam ko sam, ja nisam te. I u zdravstvu imao sam još veći problema kad sam imao dijagnozu nemam raka. Odnosno melanom, vrlo nezgodno, znači baš sam bio na nekom putu i to se baš skopkalo. Onda sam došao tu kod hirurga, oni su to odstranili, dali mi neke tamo ove njegove procedure i naravno uputili me na hemoterapiju i sve te. I onda opisam, šta opet iste gluposti? Nemam ja vremena da budem bolestan. Ne treba mi bolestno telo slušati gore, Bog i kakvog kreatora. Ko je nadležan za tu vašu konstrukciju tela? Dajte ga popravite, nemam ja vremena. I jedno telo je samo od sebe nestalo. Pardon, ovo, bolest. Nemam vremena za te gluposti, za te šeme, za te ove, greške te. Znači, poštujem svaka čast ono koje konstruisao organsko telo, ali ako mi ne zloupotrebljavamo telo, ako radimo, određujemo neku našu misiju, da budemo ljudska bića, dostojna za sve da te ljudsko telo, i naravno, da nam sadržaj našeg rada, naše misije bude za dobrobit čovečanstva pre svega, i naravno naše kreator. Valjda je naš kreator kad nas kreirao i dao nam ovo telo, ima u vidu neku našu misiju. Oba, ja se držim toga, neki način dogovor. Ok, uzeo sam gusto telo, neću da ga zlogom naprotiv, zadovoljan sam sa mojim telom, prihvatam ga tako kako je i odrađujem sve ono što je do mene. Telo mi treba za identifikaciju, za funkcionisanje u ovoj realnosti. Ja telo doživljavam, slikovito rečeno, kao što gnjurac obuče onaj skafander pa ide dole pod vodom nešto. Da, ej, ja sam vukao ovo telo da bi ovde u ovoj realnosti, da je tako kakva je, treba mi telo. Šta da radi? Koje je? Šta da radi? Majka koja ima malu decu, pa imaju dijabetes, kako ima svesti kod deteta promeniti, mislim, dete ne... Pa lečite majku, dete će se izlečiti od dijabetesa. Problem je majka, ne dete. To je indirektna reakcija. Znači, majka ima problema sa širom okolinom, emotivno, očisti probleme, posle si kod majke, dete neće imati dijabetes. Prosto kod pasu. Prosto kod pasu. Kako ja da izveću, nogu boli? No, noga. Kad ste rođeni? 48. 48. Nije bio. Dobro, kad vam je rođena? Boli? Kad vam je rođena? U julu mesecu. Kojeg jula? 9. 9. 7. Jel da? Tako je. 7-4-3, vidite, vi ste jedno, u suštini jedno veliko dete, pazite sad ovo, veliko dete, zašto? Vi plačete, gospodine, priča sad otvorima, ali ne želite to drugi ljudi vidite suze, vidite. Izbacite one što ste vi rekli na emocije, vi kolega, što ste do njega, emocije, izbacite emocije, prestaće vas boli, gospodine, go boli, a nosite genetske predispozicije, opet ta genetika, nosite Saturna, to je ta četvorka, zakonitost, nosite u vašem telu. Neko se nasledili to od oca, majke, babe i dede. U jednom drugom priliku ćemo kratko vreme da vam to dijagnostikujemo, razumete? Mogu da samo malo pričati posle? Samo? Da. Možete ločice. Da li ja mogu da pitam skup? Da li je ovo previše za danas ili želite da budemo još? Da li vam je puno, s obzirom da smo na kraju drugog sata? Pa da polako završavamo, jer zaista dva sata je da vas ne bi ni kasno. Samo sekundu. Ja sam nešto pripremila za svakog od vas da izvučete poruku za 2020.
kad sam se pripremala da krenem na ovaj skup, jednostavno mi se otvorio neki kanal i sve ove poruke su za vas. Pa sad, evo, izvolite iz